da su dobra ekipa, oni su to i pokazali. Kod njih se videlo jedno veliko njihovo iskustvo, to se videlo strpljivom igrom koju su oni prikazali posle drugog seta, da smo mi poveli 2-0. Ono što je bitno da smo zadovoljni rezultatom, jer to je prvi korak ka nekoj drugoj rundi takmičenja, ali sigurno da to ne znači ništa. To je, da kažemo, 50% da smo nešto uradili. Znači, oni drugi 50% su velikih 50%, s obzirom da imamo posla sa jednom vrlo ozbiljnom ekipom. Ono što je dobro jeste da u nekim kriznim trenucima smo uspeli da podignemo neki nivo svoje svesti i igre, tako da smo uspeli da u završnici, pogotovo ovog četvrtog seta, na neki način prelomimo rezultat i eto dođemo do stvarno vredne pobjede.